Novosađani su nebrojeno puta pokazali koliko su humani. Još jedan dokaz naše solidarnosti sledi u našem prvom prilogu za danas. Radi se o jednoj izložbi fotografija na kojoj su se fotografije prodavale, naravno sve u cilju da se pomogne jednom mladom momku. Novosađani su nebrojeno puta pokazali koliko su humani. Verujemo da je u našem gradu oduvek bilo dobrih ljudi, ali u proteklih nekoliko godina nisu se ustručavali da svoju dobrotu i humanost pokažu, pa se broj fondacija i akcija za pomoć sugrađanima u nevolji značajno povećala. Izložba fotografija Vojislava Markovića samo je još jedan dokaz za to. Novac od prodaje fotografija otišao je za pomoć Aleksandru Adamoviću, a prodaja je funkcionisala po principu ko koliko da. Ovde konkretno ova izložba u arhivu Novog Sada, to je bilo malo problematično jer je trebalo pomiriti tri sveta, tako da kažem. Zašto? Zato što hteo sam da prikažem onako neki dijapazon svog rada, s jedne strane. S druge strane, na samo veče otvaranja izložbe, to je u stvari bila humanitarna jedna akcija i aukcija za pomoć Aleksandru Adamoviću, momku koji je stradao u saobraćajnoj nesreći i ostao nepokretan. Tako da smo organizovali tu neku humanitarnu aukciju, pa sam morao da odaberem i neke fotografije koje će biti zanimljive ljudima, eventualno da ih kupe. Bavljenje fotografijom počelo je kao čista radoznalost, ali naravno, kako to obično biva, kod ovako uspešnih ljudi iz interesovanja izrodila se večna ljubav. Zapravo moja ljubav prema fotografiji potiče još iz davnih dana kada sam bio klinac u osnovnoj školi, gde smo negde počeli u fotosekciji da učimo prve korake što se tiče te fotografije, da razvijamo crno-belu fotografiju, da fotografišemo osnove svetla i tako dalje. Kasnije sam ja naravno tu svoju ljubav negovao i razvijao da bih došao do ovog trenutka da mogu samostalno da izlažem i da pravim svoje izložbe. Spajanje humanosti i kulture nije bio pretežak zadatak za ovog fotografa. Prvu samostalnu izložbu sam imao u galeriji Fotokino Saveza Vojvodine, čiji sam član, 2013. godine. Ovo je moja druga samostalna izložba, kao što rekoh. Osnovna ideja o izložbi je potekla zahvaljujući razgovoru sa sjajnim direktorom arhiva Petrom Đurđevim, koji je video moj rad, iznenadio se pošto nije znao da se ja bavim fotografijom, svideo mu se znači moj rad i bukvalno smo se u roku od 3 sekunde dogovorili da organizujemo ovu izložbu. A ideja zapravo o, da kažem, toj nekoj humanitarnoj akciji je potekla i od nekih mojih prijatelja koji su jednom prilikom dok smo sedeli i pričali o celoj toj ideji, predložili da napravimo izložbu i da ujedno znači napravimo neki događaj koji će da bude istovremeno i lep, znači kulturni neki događaj, a pritom i da se pomogne nekome. Što je po meni bila sjajna, zaista sjajna ideja. S obzirom na sve što ste do sada videli, možda će vas odgovor Vojislava na pitanje šta najviše voli da fotografiše iznenaditi. To je sada malo škakljivo pitanje. Zapravo ono što ja najviše volim da fotografišem i u čemu najviše uživam, to su zapravo ženski aktovi. Prosto obožavam žene, žene su mi najveća inspiracija i volim tu vrstu fotografije, volim da provociram, da izazivam, ali prosto eto ovde nema takvih radova zato što je takva institucija i takav je događaj bio da ne bi bilo primereno da izlažem takve radove, ali tu sam negde po tim fotografijama sam postao i poznat u nekim, da kažem, i fotografskim i ovako širim krugovima. Osvajao sam neke nagrade zahvaljujući tim fotografijama. Kao i svaki kreativan posao, i ovaj kreće od ideje. U svojim željama i zamislima treba ostati istrajan, a na kraju, naravno, ideju treba realizovati sa svim onim što u datom trenutku imate. Ja mojim, da kažem, polaznicima kursa, mojim učenicima uvek kažem ono što je najbitnije jeste ideja.
Od ideje se kreće, smisliš ideju, pa onda nalaziš načina kako da tu ideju realizuješ. Užasno se naježim kada mi neko dođe i kaže jao što su ti lepe fotografije, ti sigurno imaš dobar aparat. Davno je Njegoš napisao boj ne bije svijetlo oružje. Ovde ima fotografija koje su fotkane i da kažem starim analognim aparatom sa filmom, koji su fotkane mobilnim telefonom, čak fotografije koje su mobilnim telefonom ufotkane pa su osvajale nagrade. Tako da svako ko kaže da je za dobru fotografiju isključivo neophodna neka profesionalna i kvalitetna i jako dobra oprema, taj nema pojma o fotografiji, verujte mi.